jedna od najeminentnijih stručnjaka u našoj zemlji za očitavljanje digitalnog mamografa, Klinički centar Novi Sad. Aj, kažete koje su prednosti, ja sam rekao, ali o tomu sam tezao. Da, ima apsolutno potrebe, ja sad da ponavim, s obzirom da je kolega Sučević rekao, znači, više ove tamografe zračenja, ono je apsolutno isto kao i kod običnog digitalnog pregleda, ali ono što možemo dobiti je neuporedivo veća senzitivnost za detekciju malih promena, odnosno male senke, nekde oko 60% je značajno veća, a mi u suštini odlično znamo da ako otkrijemo rak dojke u samom početnom stadijumu, da je veliki stepen za potpuno uzročenje naših pacijenata, tako da je zaista veliki uspeh, pošto imati ovaj aparat. Da. A tomos sinteza, znači tomo u suštini može da nam pruži dodatne informacije koje sam digitalni ne može, a to je u suštini opcija da možemo da razlučimo da li je nešto što vidimo na običnim snimcima, superpozicija samih struktura prilikom prolaska iz zraka, ili je nešto što bi nam bilo alarm, znači kada bi osobu da nemamo tomo, morali pozvati na ponovni izvođaj pregleda. Znači da nam je drastično smanjen procenat ponovnih poziva, odnosno recall rate za ultrazvučni pregled. Tako da to uzeti ono što ja mislim. I ono što sam imao, to je ovaj aparat takođe ima mogućnost, naravno potreban je dodatak i op i ovaj, edukacija, ali ima mogućnost da se radi funkcija na biopsije. Da, mislite na stereotaksičku biopsiju, da, mi to naravno imamo uslove da radimo u okviru kliničkog centra, radimo između 3 i 5 nedeljno i zaista je to odlična stvar, zato što možemo da istaknemo da izvadimo promjenice koje se ne mogu videti na 20 minuta. Da, dobro, da objasnimo da